Zdravo svima. Kao što možete vidjeti, nalazim se na Resteriji. Grad blizu Burns Lake, ajde. Ne mogu da nije, mislim, nije u gradu, van grada je, tako da eto. Severno ili severozapadno od Prince George. S obzirom da je početak septembra, dolu u Fraserovoj dolini je još uvijek toplo. Svaki dan je tu negdje oko 30 stepeni, tako da sam ja krenuo u šorcu. A ovdje je sada 8 stepeni trenutno. Ali šta da se radi. Inače, što se tiče kamiona, živ je još uvijek. Ima nekih mali sitni zezancije, neki air leak, odnosno curenje vazduha negdje ispod kabine, što ne mogu da utvrde. Kvačilo počinje da zeza, malo da kliza i tako još neke stvari. Očekujem uskoro da će se pokvari, imam ipak 750.000 i to je to. A što se tiče puta, idem u teras danas. Tako da, za mene sve je novo, pa ću malo i vama da snimam, pošto noćas do Prince George'a i od Prince George'a do ovdje bio mrak, tako da džabe šta da snimam kad se ništa ne vidi. A ovdje imamo narandžasto sunce, što znači šta? Požar. Evo ovdje možete vidjeti plavo nebo u daljini. Znači, nalazimo se severno od požara i za nekih, šta znam, 20-30-50 km ćemo izaći, ja mislim, iz ove zone koja ima malo dima, ali sad trenutno smo eto tu i noćas kad sam prolazio, osjetilo se malo kroz ventilaciju, ali nije mnogo, ali nije se ništa vidjelo neobično, tako da eto. Inače, ova velika Resterija za dosta kamiona, međutim tačno je i predviđena iz automobila. I kao što vidite ovdje, ima i mini park. Naravno, klupice, WC i bit će još nešto tu se gradi, ali za sad toliko. I sad sam ja bio po zonu, što su stavili igralište, kako da će sad, znaš, kao kamionđe, međutim onda kapiram da ima tamo iza kola parking, pa onda, znaš, kad dođu ljudi sa decom, recimo odavde 2 sata do Prince George'a i 4 sata do tog terasa. Opa, evo ga Pepsi. Što znači da, znaš, sad neko ko vozi decu, recimo odande do, od terasa do Prince George'a ili obrnuto, stanu malo ovdje, već se vamo tamo i onda pustiš djeca se malo istrče u parku i milina. I evo ulazimo u grad. Grad koji se zove Houston. Ali nije onaj čuveni Houston, we have a problem. Taj Houston je u Texasu, ovaj Houston je u BC-u. Gorivo je malo skuplje nego u Fraserovoj dolini. Nije strašno, ali je malo skuplje. Meda izloženo vamo nešto. Nije pravi. Houston Industrial Park. Znači imaju čak i industrijski park. Naravno, tu je Cal Tire. Šta znam, gradić onako srednje veličine. Hrišćanska škola, evo imaš park za djecu, igralište, s ove strane i pruga prolazi.
transportu, servis, to može biti korisno. Htio sam da kažem, možda sam već pominjao ranije, ali vjerojatno je bilo odavno. BC mene lično dosta podsjeća na Šumadiju. Znači, ako ste se vozili ne ovim većim gradovima, nego pričamo ono između gradova, pa sad ona priroda, sela, vamo, tamo. Kako su onako razbacane kuće po brdima. Ima gdje su koncentrisane, gdje je baš selo, a ima gdje su razbacane kuće i onda priroda kuće, priroda ko znaš. To se sve smenjuje i tako je isto i ovdje. Znači malo neko kuća usred ničega, ono, otprilike, ali opet blizu, recimo, evo, blizu ovog grada, sad, na primjer. A viš, tamo ima neka farma na izlasku iz grada. I svakih par kilometara nešto ima, znači, ili je kuća, ili je farma, ili je nečija neka firma, ili je, znači, non stop nešto ima. Tako da, a plus isto predeo što nizbrdo uzbrdo, sad jedino šta me mislim odaje da nije Šumadija, to je drveće, jer ima dosta zimzelenog pored ovog listopadnog, mnogo više zimzelenog i onda po tome znaš da nisi tamo, ali ovako kažem, baš ima taj neki šmek kao Šumadija. I meni se to sviđa, lepše nego onako da je kao recimo u Vojvodini grad, pa nemaš ništa, samo njive 100-200 km, nema 200, ajde dobro, 50 km, pa onda opet grad i koncentrisan samo tu i onda opet ništa i sve tako. Gledaš onu ravnicu i hoćeš da zaspiš. Evo viš o čemu pričam. Znači izvan grada, evo ti kuća. Evo preko puta komšija. I ništa više tu okolo, znači. A opet tu blizu grada, na 2-3 km od grada. A ima takvih mjesta još koliko hoćeš. Evo jedna mala resterija. Terasa ima još nekih 258 km. Što meni neverovatno deluje, ali je tako. Evo viš ovdje, to su poštanski sandučići. Tako su grupisani na jedno mjesto, zato što evo ovdje dole sad nije se vidjelo, ima jedna kućica. Onda ovdje iza verovatno ima neka kuća, pošto vidim put tamo da ulazi. Evo je nečija ograda. Znači ima tih raštrkanih kuća i onda stave negde u centar, tako da kažem, da bude jednako daleko svima, stave ove poštanske sandučiće i onda ti dođeš tu, vidiš šta je, imaš, da li imaš nešto od pošte. Kad ideš u grad, kad prolaziš tako vamo tamo i to ti. U gradovima koji su ono gušće naseljeni imaš sandučići ispred kuće ili ono kroz vrata da ubaciš samo poštanski otvor. A do duše mi konkretno imamo ove grupne sandučiće, pa dole 100 metara niz ulicu od nas. Ali ovako, pogotovo ovim delovima zabačenim, to je normalna pojava, znači da budu tako, evo više ovdje gore jedna kuća.
dole isto nečija ograda, kuća. Ovaj, tako je normalno da bude, znači, grupisano na svakih lupama. 20-30 km poštanski sandučić. I onda si olakšao posao poštaru zato što on dođe sa onim njegovim kombijem. Jedan checkpoint tu pored puta. Istovari 20 adresa tu. Evo viš kuća. Onda ovaj, sledeći checkpoint istovari 20 adresa vamo. I to je to. On je završio posao i mora se zavlači od kuće do kuće svima da dostavi paket i tako dalje. A imaju i veliki jedan boks u koji ovaj, se ostavljaju paketi i onda u tvoje poštansko sanduče ostavi ključ od tog boksa da samo ti možeš da otvoriš, znači prvo svoje sanduče pa onda otvoriš boks, uzmeš svoj paket, zatvoriš i ključ vratiš u univerzalni boks koji samo poštar može da otvori i tako funkcioniš ovdje. To nije uopšte loše, baš mi se sviđa taj sistem. Za mene lično, ovo je malo previše onako izolovano. Grad, recimo 10.000, pa na više, to mi je okej. 100.000 mi je okej. Do 200-300 mi je okej, već preko toga to je... Onako kreće već da bude više gužve i tako to, znaš, nije... Nije to više mali miran gradić, nego to već ono postaje košnica, mini košnica. Tako da, eto, što se mene tiče, Abocur gde smo mi koji ima 150.000 stanovnika, a veličine, odnosno površine je Beograda, savršeno po mom ukusu. I ovde simpatično. Ovo ovde, po čemu se mi vozimo, se naziva autoput. A do ovih kućica, mali viš sad tu, sve ovaj tucanik nasut, čak po sredini trava probija, znači... Nije asfaltirano, nego su ono urađeni kao sokaci do kuće. Evo ovde imamo daleko ovod. Kako je počišćeno da prođe daleko ovod. Pokošeno drveće. To sad ide verovatno tamo do sledećeg grada. Evo više kućica, čak i prikolicu ima svoju. I non stop tako, znači to celim putem, malo, evo je kuće, malo, evo je kuće. Dovoljno daleko da ono nemaš da te komšija smara, a opet dovoljno blizu da ako se nešto desi možeš kolima, znaš, da trkneš do prvog komšije. E, hitno mi treba, ne znam ono. Vidi ovo. Kao... Spremljeno seno za zimu. Kao ovaj... Sa razglednice. Kao što rekao, simpatično mi izgleda, ali ne bi baš voleo tako da živim. Teras 245 km, sledeći je 43 km daleko, Smithers. A pre toga na 28 km neka Telqua, to je nešto indijansko. Inače da, ovde ima dosta i indijanaca, mislim mesta koji su njihovi, sada eto, da li su rezervati, gradovi, šta su, nemam pojma, ali eto, tu je, ovaj, tu i baš dosta ima, sad sam prolazio kroz, onako, jedno mesto beli, jedno mesto indijanci. Tako da, eto, mislim, ništa sad specijalno što su oni, nego eto, samo kažem, onako. Wow, vidi koji put. Gledaj ovo. Sa filmova stepenice gore, dole. I pravo kao lenjirom poučen. I stigli smo do Smithersa.
sam ulazak u grad. Naravno, Toyota sa svojim pick-upovima. Inače, Lej planine van grada. Što kaže kolonija, oduzimaš mi dah, ne, tako jo. I šta je ovo sad, američke marke Dodge Jeep Ram. Znači oni su, Chrysler, Dodge, Jeep i Ram se udružili u jedno predstavništvo, a Toyota sama ovam. I Ford ovamo sam. Šta su ti velike kompanije, bok te vas. Evo ga neki majstor peca. O, imamo i Canadian Tire i ovog majstora što zaliva drvo. Znači ovo je baš ozbiljan grad. O, Polaris i Honda. Kosilice za travu i kvadovi i ovi ATV, kako se već. Jedan izložbeni preistorijski kamion. Dobro, povelike boga mi Smithers. Ovo je tamo semafora sine, kao da si u Vancouveru. Vidiš sad šta mi se još sviđa, recimo u BC-u. Svaka, evo, čak i ovako neko manje mesto. Imaš i trotoar, imaš i mesto gde da parkiraš ako dođeš, ne znam, u park ili... I sve te, ne znam, prodavnice vamo tamo načičkano, sve... Ali svuda, znaš, ono, sve, kako bi rekao, planski odrađeno, urađeno. Ništa nema, ono, da je... Zadesilo se tu, jao, pa šta ćemo sad, nego sve ono. To mi se sviđa, o, vidi ga, no frills. Imamo i Abbotsfordu no frills. Uuu, evo ga jedan Mustang iz 60 neki. Opa, skate park. A? Viš ti šta ti je Smithers, čoveče. Ovo je, boga mi, toliko poveli grad da je, bi bilo okej okay tu i da se živi sve, jedino što je daleko od svega. To je problem. Od Prince George'a ima, šta znam, jedno 300-400 km. Ima Indijaca, evo sad sam vidio i Indijica. Automotiv, a glupo kvačilo, evo ga vrtić pored samog autoputa, zašto da ne? Ako se slučajno neki kamion, mislim ono da se desi da zaspi da od ono, zaštiti će ih ova ograda od žice, to je otporno i na Terminatora, kamoli na kamion. To polako izlazimo iz Smithersa. Aerodrom 4 km. Uuu, Smithers Golf Club. Znači imaju i golf, čoveč. I koliko ovih malih nastruju u automobilčići. Ovaj majstor nešto tu popravlja, renovira. Simpatičan gradić, eto. A na mapama, znaš koliko još uličica ima tu, levo, desno, sa strane, raštrkano, znači, uopšte nije mali grad. Naš neki
Falls, znači dva vodopada, verovatno. Udaljavam se više i više od ovoga, znači nikad stići. Ali dobro, na nazad se vraćam prazan, tako da ću valjda brže malo moći da stignem. Opa, vidi aerodrom. Nema i helikopteri neki, 300 čudova, evo. Helikoptera, dva komada. Smithers Regional Airport i toranj kontrolni i sve, nema zajebancije, ozbiljan aerodrom. Ja rekao livada jedna pokošena i stavili četiri zastavice kao obično što ima u ovim manjim mestima i kao to ti aerodrom. Ovi boga mi ozbiljni, zato kažem, nije ovo baš mali grad, ovo je ipak malo veći grad. Planine, eno ga malo i sneg gore, koji se još nije otopio, a već evo sad će još malo da počne i novi da pada. Na onoj resteri jutros bilo 7 stepeni, što znači iza ćoška, tako reći, tu je prvi sneg. Sreća, pa ovaj mora da stane da bi skrenuo, pa tako onda moramo i mi da usporimo i onda posle opet vata i zalet. I eto, tako lepo. Nastavljamo dalje. I stigo smo i u teras konačno. Ovde ima jedna ogromna resterija. Odmah tu pored nje i vaga. Sad sam ulazak, a kad se vraćaš sam izlazak iz terasa, znači tu su napakovali sve. Inače isto kao i malo pre što sam snimao, 10-15 km pre ulaska u grad, tu kreću raštrkane kuće već i sve češće i češće, to nazovimo kao predgrađe terasa. I onda ulaziš u još jedan Kenworthov servis. Zašto ima toliko Kenworthovih servisa? Pitanje za milion dolara. A na primjer International Service ne možeš da vidiš. Eto, neću ništa više da kažem. Moj Kenworth trenutno samo jednu grešku, tako da sve je super. Dobro, sam ulazak u grad, ništa specijalno. Ali mi se sviđa kako izgleda do pre 2 minuta, znači pre nego što ću da uđem u grad. Stenčug je sa svih strana i planine, no viš tamo. I onda odjednom dolina i tu je grad. Nekako neverovatno baš da je tu grad. Sarkazam, naravno. Kaže, stižemo na kružni tok i nastavljamo pravo. Na 146. kilometru naići ćete na kružni tok.
i vi se odvajate na drugom isključenju ili tako reći nastavljate pravo. Pustiš neki majster i možemo dalje. Ovo je neki industrijski deo grada, rekao bih. A ovdje je ovoga zvanični ulazak u teras. Šta imamo na ulazku? Naravno, medu. Prelazimo preko jednog povelikog mosta, dole je grad i reka. Eno je neko peca usred reke ili se kupa, mada bi rekao da peca pošto je 23 stepena na polju. I onda još jedan most preko praktično iste reke koja se grana na dva dela. Evo reka, još jedan ovaj most. Mislim jedna isto stvar, samo obilazi oko jednog tog malog dela kao ratno ostrvo što je tamo u Beogradu, je tako i ovo ovdje. Dalje kaže navigacija, samo pravo, 1,2 km, opa, evo ga Walmart. Kako prići? Nešto ćemo, pa da uspjeti da izmijemo nišem, treba bi stanemo u Walmart, uzmem. Poduži se ovaj put u teras, moram da dokupim stvari nekih. Mislim, klope ima, nije problem za klopu, nego za animacije za zube i to. I evo ga, naravno, kontinu prestaništu. Tim Hortons, Liquor Store. Naravno, Ford. I Cat. Vidiš te radne mašine, to ovdje kao auto izloženo, to je tako normalno da se kupi ovdje za farmu, za ovo, za ono. Teras Animal Hospital, bože, bože. Dobro, mi kaže idemo još pravo, pošto sad ovo postaje traka za desno, da se prestrojimo gore. Dalje. Kaže autoput za Princ Rupert ide desno tamo, znači preko mosta to, a ja idem pravo dole negde. A, vidimo što sad kaže, kilometar i po, znači ovo je bilo do raskrsnice samo. Koliko je do raskrsnice, a sad imamo još kilometar i po do Coca-Cola. Inače, ima ceo jedan dokumentarac o ratu između Pepsi i Coca-Cola, ne znam ako je neko možda nekad to gledao. Ja jesam i sad ajde, razumijem to u Americi, ne znam, ovi oni direktori, menadžeri vam tamo, ali ja nisam verovao da radnici, ono tipa viljuškarista, čistačica, ne znam ja, da su i oni tu, znaš, pod nabojem opasnim kao, znaš, kakva Coca-Cola u Pepsi ili obrnuto Pepsi Coca-Cola. Kad bi znali, kaže da mi vozimo i za jedne i za druge, kao to bi laganica bio otkazan ugovor za vožu, sigurno. Mada nismo jedina firma koja vozi za oboje, znači, masa firmi to radi, ali eto, oni to žešće ne tolerišu. Mislim, tako priča, do duše, ovaj naš menadžer što i nije nešto za, kako bi rekao, za verovati, ali ajde,
sam jednom napravio foru sa ovim likom što radi za papire na toj prijavnici. Kaže, ne znam, nešto počeo priču da tupi, kao, ja, znaš, ja sam tebi, ti si dobar lik, ja sam tebi sredio da bude utovareno rano ujutru, vamo tamo, bla bla, ja rekao, dobro, super, baš ti hvala. Imaš, rekao, pići, šta si rekao, piješ ono Coca-Colu, jel? Svi u kancelariji u mene, sine, kao noževi u očima, znači, da me gađaju noževima. Šta je rekao? Ja se nasmijem, rekao, šalim se. Tako da, bilo zanimljivo. E! Kaže da sam stigao navigacija, ali ja nemam pojma gde. ETM 2.1. Očekivo bi malo veći znak, majke mogana, da. Pazi, nema nigde znak, a evo piše da sam stigao. Ajde, da pretpostavim da će biti ovde desno da se skrene. Eno ga, Coca-Cola, dobro. Mislim, jedna prikolica Coca-Cola. Inače, ne bi znao, ne bi video u tri života. A, eno je i jedna prikolica, dobro poznata. Kažu da mi tovare povrat, da će to ići nazad ovamo, tako da... Milina. Eto, da se uparkiram pa se vidimo posle. Stigli smo do jedne resterije i moram ovde da se zaustavim, a objasnit ću vam i zašto. Osim što izgleda lepo, moramo da se parkiramo ovako ovde. I da vam pokažem nešto. Dakle, ova resterija se zove Sanderson resterija. Kao što vidite, dole je reka. Imamo naravno WC ovde za neki kao piknik može da se pravi. Ali, ono zbog čega sam stao baš ovde je da vas pitam da li možda prepoznajete ovu sliku. Da. Tu je nastala ta čuvena slika. Nisu isti vremenski uslovi, malo je manje oblačno nego tog dana i nema magle, ali nadam se da ćete prepoznati. Eto, to je tu nastalo na putu nazad iz terasa. To je mala zanimljivost koju sam teo da vam pokažem i sad nastavljamo dalje. Evo nas u malom gradiću Telkva. Po nazivu bi rekao da je isto možda indijansko mesto. Ili mesto indijanskog porekla, najbolje tako. Pre par sati kad sam prolazio ovuda, aj rek šta, snimam mali gradić ko gradić. Međutim, simpatičan jako gradić. Sad ćete da vidite i zašto. Evo ovde dole vidite i reku. I odavde počinje kej, šetalište. I to kako lepo ukrašeno, ide dole pored kuće, sve do tamo onog mosta. I sad ovde ide, jako zanimljivo, znači kuće sa ogradom uz ulicu. I sad, pošto oni ovo tretiraju kao autoput, evo je pošta, evo ga naravno i muzej, to sam se smejao isto, poljoprivredne mašine i tu pored odmah muzej, zašto da ne? Da ne teramo to na otpad, daj da napravimo muzej. Evo više ovde, isto ograda, kuća odmah. Evo ovde, ovde. I to se
sam se smejao zato što ovaj, pričao sam kako me podsjeća na Šumadiju i krenu u ove kuće. Ali smešan deo je što je to pored autoputa, znaš, zamisli koliko tu kamiona prođe i... Ajde, automobili nisu toliko bučni, ali kamioni, pa ti kao legneš da spavaš, ono, vibracije, buka, ne znam šta je gore. Tako da, ne znam, eto, ima ljudi žive ovde, ali meni se ne bi baš sviđalo. To je to, još malo, još par ovih... kućice zanatskih radnji, ovog onoga i gotovo. To je RV park, tu dođeš na odmor. Eto, oni svi što vuku prikolice, eto, tu dođu, parkiraju između ovih stolova. To im je sto za ispred prikolice da imaju. I onda tu ovaj sede pleje po ceo dan. Radovi, recimo, jutros nisu bili tu, a sad su tu. Da vidimo šta rade. A, jesu, bili su. Povlačim reč, stavljaju, sipaju ovaj... Ne znam kako bi nazvao sad ovo tečni asfalt ili... smolu, u svakom slučaju pukotine na putu, da ne bi se dalje to širilo preko zime. Znači, pripreme za zimu su počele. Viš, tako se to radi, održava na vreme, a ne kao recimo u Otavi. Ostavili sve kao da je 80. se poslednji čovjek iselio i otišao. Viš kako to rade. Kamionče, dva majstora, ispred njih ovamo još dva majstora sa kompresorom izduvavaju ovaj, ali ne rade trenutno, izduvavaju pesak iz pukotine i onda ovaj ide nalije smolu i ćao. To mu je to. Naizmenični saobraćaj, jeste bilo i jutros, ali je... Isto sam prošao ovako bez stajanja, u kontrasmeru bilo zatvoreno. I evo i sad opet u kontrasmeru zatvoreno. Ali nema tu puno saobraćaja, pa se ne stvaraju neke velike gužve. I eto, to bi bilo to, još nekih 4 sata do Prince George'a. Tamo ćemo opet stati da sipamo gorivo i vidjet ćemo posle toga koliko još ostaje za vožnju i to je to. To je to za ovaj video, pa se vidimo u nekom sledećem.